Dragi moji prijatelji i sugrađani, moja drugarica Nađa s kojom se poznajem još od vrtića je obolela od teške i retke bolesti. Do juna 2013. godine Nađa je bila veselo, živahno i sasvim zdravo dete. Nađa je još uvek nasmejana i veoma hrabra, ali sa samo 9 godina boluje od retke i teške bolesti koštane srži. Budući da već jako puno vremena prošlo od početka dijagnostike, da kažem, Nađino stanje se dosta pogoršalo. To se ogleda u tome da je ona praktično danas zavisna od transfuzija. Trombociti koji služe da zaustave krvarenje, oni padaju i do nule i bukvalno se samo veštački, fizički dodaju zahvaljujući separacijama koje radimo na Institutu za transfuziju krvi. Za ovo retko i teško oboljenje postoji svega nekoliko centara koji sa uspehom rade transplantaciju. Jedna od njih je klinika u Frajburgu. Pored potrebnih 300.000 evra i vreme za Nađu je veoma bitno. Nama su u januaru, kad smo bili u Frajburgu, rekli da je to otprilike par meseci i to u stvari jeste sad ovaj period kad je došlo do nekog naglog pogoršanja. Njoj bi transplantacija trebala da se uradi u da kažem, urgentno brzom vremenu, da kažem nekih, mesec dana je neko vreme koje možda mi imamo. Nađa transfuzije trombocita prima svakog dana i sve teže podnosi, ali zbog bolesti svakodnevno gubi i velike količine krvi, pa su transfuzije neophodne. Nađa ide u osnovnu školu Ivo Andrić, ali je zbog bolesti primorana da često odsustvuje sa nastave. U školi izašli su u susret Nađi i osmislili metodu online nastave. Setila sam se da to radimo preko Skype-a i kada Nađa tada može da bude potpuno ravnopravno uključena u proces nastave kao i njeni drugari. Kada zvoni, onda ja okrenem laptop prema drugarima i onda oni su s njom na odmoru. Jedino je to što ne možemo na fizičko zajedniče, sve ostalo, sve je ravnopravno uključena. Nađina transplantacija ne sme da čeka. Za jedan SMS potrebno je samo par minuta, a za Nađu SMS znači život.